Jeste i Ringišpil i pismo gospođe Vilme u osnovi negde priča o ljubavi, ali nije samo priča o ljubavi, jer u Ringišpilu pratimo sudbinu pet žena, pored naravno glavne junakinje Ane Balint, a u pismu gospođe Vilme tragamo za korenima i za poreklom. Dakle, glavni muški lik u pismu gospođe Vilme zapravo traga za svojim suštinom, za onim što on jeste, i kroz pismo svoje bake saznaje njenu, za njenu tragičnu ljubav i za njenu sudbinu, tako da ne mogu reći da su ovo u osnovi samo ljubavni romani, ali ne bežimo od toga da ljubav jeste apsolutno ono što pokreće, pa ja mislim, sve nas. Ne morate biti ni pisac, ni slikar, ni novinar, ni pekar, sasvim je sve jedno šta ste, ako volite, to je dovoljno. Naravno, vi ste već možda delimično odgovorili na moje sledeće pitanje. Jana Karenjina, roman koji se smatra jednom od najvećih u istoriji svetske književnosti, koliko pogledamo i Ilijadu, sve se vrti zapravo oko žena. Tako je. Zbog čega su žene ta pokretačka stvar za pisanje? Zato što mislim da je žena kao žena večna inspiracija, a sad ste osvetili, ja ću malo digresiju da napravim. Kada sam polagala svetsku književnost, jedno od pitanja koje sam slušala, naravno, 4 godine, jedno od pitanja na ispitu koje je meni profesor postavio je bilo koliko je fenjera gorelo u ulici kojom je Ana Karenjina prolazila kada je išla da se baci pod voz. Posle 3000 pročitanih knjiga za taj ispit, to je bilo jedno od ispitnih pitanja, mogu da vam kažem sad koliko je, tada nisam znala, sad znam, 16 fenjera je gorelo. Svi veliki pisci, i strani i domaći, uvek su pisali o ženi. Negde je žena, iako je muški lik glavni lik, u epizodnoj ulozi je žena koja je ta neka pokretačka snaga. Vi mi nećete zameriti kao muškarac, ali nekako mislim da su žene mnogo inspirativnije, jer prosto je žena ta koja više trpi, žena je ta koja podnosi veće žrtve, žena je ta koja više brine, žena je ta koja ume drugačije da voli. I to je po meni možda jedan od razloga zašto se pisci bave toliko ženskim sudbinama, ali ja moram da priznam da u obe ove svoje knjige jako volim muške likove, volim tog Arpada Weissa u pismu gospođe Vilme i mnogo sam mu života dala i mnogo sam mu onako svoje duše posvetila, isto kao i Jurije i Sergeja u Ringišpilu, tako da ne bih ja izdvajala muške i ženske likove, mislim da su oni svi podjednako važni za jednu knjigu. Sada, kada se pročitaju knjige, vidi se da se vi bavite zapravo i nekim dugim vremenskim periodom, sudbinama čitavih porodica. Koliko kada pišete, pripremate se za to što se u filmskoj industriji zove epoha? Koliko se bavite istraživanjem tih nekih... Ja sam juče predala lektoru rukopis za treću knjigu. Dakle, ona zove se Poslednje proleće u Parizu i bit će u knjižarama najkasnije do 3. aprila. Evo, ovako ćemo reći, ja sam tu knjigu pisala. Ne mogu reći da sam sve vreme pisala, ali ajde da kažem, ona je nastajala 2 godine. Da bih počela da pišem tu knjigu, pročitala sam 7 knjiga. Uglavnom, od tih 7, 5 je istorijskih. Dakle, sigurno skoro godinu dana sam se pripremala da bih uopšte sela i počela da pišem, jer svi podaci, svi likovi u mojim knjigama su izmišljeni i priče su izmaštane, ali su svi istorijski podaci verodostojni i trudim se da se toga držim, prosto nemam namjeru se 45 godina života brukam. Dakle, ja još uvek puno toga ne znam, ali ono što ne znam, pročitam, pitam, nije me sramota, naučim, jer mislim da zaista nije samo fraza kad se kaže da se čovek uči dok je živ. Kako nastaju zapravo romani? Da li vi dođete na ideju da ćete pisati samo u jednoj osobi, pa oko nje stvarate događaje, ili kako već? Ne, meni prosto padne na pamet neka priča i recimo Ringišpil je nastao tako što sam
ali zaista u glavi mi se rodila samo jedna rečenica i to je prva rečenica koja glasi svega u njenom životu bilo previše. Ja sam sela i počela da pišem bez ideje gde će me ta rečenica uopšte odvesti. I onda su se nizale misli, misli, misli i tako se rodila u mojoj glavi priča. Sa pisom gospođe Vilme je bilo drugačije. Pisom gospođe Vilme na taj roman me je postakla poseta jednoj starici koja nažalost više nije živa. To je pokojna Klara Sić, prijateljica mog oca pokojnog. Postila sam je u staračkom domu i ona je počela da mi priča neku istoriju, recimo, moje porodice sa tatine strane i tu sam dobila ideju za pismo gospođe Vilme za taj roman, a što se ovog poslednjeg tiče, pravo da vam kažem, uopšte ne znam, znači prve jedne noći sam ustala, otvorila laptop i počela da pišem, tako da to kod mene je stihijski i nije planski doznačeno i ja nisam, ja nisam ozbiljan pisac koji piše svaki dan od 10 do 12, od 4 do 6 popodne ili već kako se rasporedi, ja pišem onda kad imam potrebu i to je prosto, mislim da je to emocija koju čitaoci prepoznaju.